zašto kriješ devojku? Pa zašto kriješ devojku? Ne krijem devojku, krijem privatni život, generalno. Dobro, to sad vama simpatičnije zvuči za medije kao kriješ devojku, stvari ja stvarno... Koja je ta misteriozna devojka? Moj život generalno nije nešto, kako se kaže, ne želiš da ga eksponiraš i da u svom privatnom životu... Nemam potrebu za tim. Ovako mi je, znaš, jer ja i dalje mislim da sam sasvim običan lik koji je ovo što se desilo. Ja ovo radim zato što volim muziku, ne zato što sam teo da budem popularan i onda kao volim to tako i da nastavim život u tom tempu, u tom smislu, kao da hoću da radim to, a mene ne zanima taj deo. Dobro, ti se baviš muzikom, a mnogi se bave muzikom da bi bili popularni i, znaš, ono, jeste, meni to isto okej. Meni je okej, imaš ljudi koji užasno žele da budu pa ne znam šta će da radi, da snimaju za TikTok, da pevaju, da uđu u reality ili... Da, to je nešto na što ih tera karakter ili prosto, ili vaspitanje ili šta god. Meni je to okej, ja nemam ništa protiv tih ljudi. Recimo, uglavnom ljudi to, kao, brate, to on izabrao, brate, pusti ga. Onako ti se ne sviđa, ti nađi osobu koja sam recimo kao ja, ili ne znam, znaš, ono, toliko imamo izbora, ne moramo ni da gledamo, ni da slušamo, ni da vidimo, ni da pričamo sa ljudima koji nam ne odgovaraju, razumeš? Ali nekako ljudi vole da idu tamo, da baš slušaju, gledaju, prate te ljude koji ih najviše nerviraju, razumeš? Ja nemam potrebu za tim i onda kao to sam nekako spontano, nisam ja sad kao seo i rekao, neću ja da se moj, nego kao ne pričam prosto o tim stvarima, ne širim to i to je to. I tebi lepo? Meni lepo, svima lepo. Da li smatraš da te je Devito iskopirao? Ne. Mislim, ovo pitanje stalno, ja sam malo smo pričali o tome. Da, to sam da kažem, pa kako ne, uzeti ovaj deo, onda maska, onda kako? Znaš, zato što imam užasno specifičan pogled na muziku, znaš. Ti čuješ tako neke stvari i ja isto kopiram, mislim, u smislu ti moraš da kopiraš, ne postoji drugi proces, razumeš, znači ti moraš da čuješ nešto, da li to bilo stilski ili bila kompletna pesma ili tema, razumeš, tebe u najvećem broju slučajeva tebe muzika inspiriše da praviš svoju muziku, razumeš. Znači ti hoćeš da kažeš da si ti zapravo Devito inspiracija? Pa recimo da, to zvuči dosta realnije, prikladnije i tako dalje. Kopija, mislim, kad je nešto kopija, ima i toga, konkretno on ne... Ko čija kopija na estradi, da čujem? Pa sad ne mogu se setim, ali... Diplomata, ništa ne može da se seti. Ne, nisam diplomata, nego iskreno mislim da nemamo mi kopije, što je dobro, jer naravno niko nije glup toliko, da kopira nekog ko je, mi smo užasno malo tržište, razumiješ, znači mi ovde radimo sa možda 2, 3, ma možda ni toliko. Ova naša savremena muzika funkcioniše možda na levelu od 2-3 miliona ljudi koji uporno slušaju neke pesme ponovo pa se nabiju toliki pregledi, ali mi imamo jako mali broj publike. Dosta publike ne sluša tu muziku, dosta publike je mnogo mlada ili je mnogo stara, pa nije deo toga, jer ako nas ima koliko beše, da kažemo da u Srbiji ima 7 miliona ljudi, ajde kažemo da ima nas u stvari mnogo zbog dijaspore i toga, ali mislim da možda nekih 5% ljudi je u našoj sceni, znaš, to je jako mali broj ljudi i onda je glupo da sad neki izvođač koji je domaći kopira nekog drugog izvođača da bude kopija. Ali recimo radimo varijantu da budemo kopija stranaca. To je često slučaj. Ne znam da li si ispratio, nešto se po medijima pisalo, da Tijana M imitira, to je kopira Zorana Mićanović ili obrnuto. Šta ti misliš o tome? Evo, ne pratim sa njih dve dovoljno dobro da bi znao da ti tačno kažem na odgovor, ali ja mislim da bi našli nekog još konkretnijeg stranca koji je sličan jednoj i drugoj, to je stranu ribu koja je slična jednoj i drugoj. Pa da, neko kopiraju nju. To je isto okej, mislim, ja isto to radim, znaš, ja sam ono što u tom trenutku kao slušam mi je zanimljivo da probam. Ne da iskopiram, nego kao ti fazon, hoću ja ovo, znaš, lupam. Imao sam period kad sam slušao ovog Nemca Lucijana, razumeš,
Ja recimo često govorim, često u pesmama imam to je njegovo, mislim to nije njegovo, on je isto to iskopirao, to ono što sam malo prepričao, tako funkcioniše, razumiješ? On je uzeo, mislim da se zove Crnja nešto Kiss ima u imenu i njemu je bilo to fora da kao ti poljubci, onda je on to krenuo i sad čuo kod njega u pesmama bio sam zonu, brate, dobra fora kao i onda sam stavio i to mi je dobro leglo i sad, eto, tako to putuje, razumeš, to će možda od mene neko dete da uzme i onda to, razumeš, ide s kolena na koleno, ono, kao nasljedstvo. Dobro, možemo sljedeće pitanje. Zašto si skinuo masku? Bilo mi vruće. Ovo sam odgovarao 300 puta. Dobro, idemo dalje, ajde, ta pitanja su malo... Čije postojanje sa javne scene je po tvom mišljenju nepotrebno? Pa mislim, ovo ono što zovu cancel kao. Pa ne mogu da se setim stvarno. Nisam diplomata, nemoj sad da... Ja bi sad ono... I nije skandal, možda bi opljuvo nekoga, ali nemam nikoga sad stvarno koga bi bio u fazonu kao, brate, to je suvišno. Ne. Razmisli, još jedno, šalim se. A ti imaš novu nekoga? Ne, ni ja nemam. Nemam ni ja, stvarno nemam. Dobro. Možda bi se setio kao, ali sad stvarno ne mogu da se setim neko ko je više, ko ono. Za kojom devojkom je Gaston najviše patio? Ne znam. Nemoj sad da ništa ne znam. Ja mislim za... Ma nije, čekaj. Za koga si htio da kažeš, da? Pa htio sam kažem za Nidu, ali ne mogu da... Taj lik, ja ga nisam nikad vidio da on pati. Nju si svakako rekao da je najviše volao, u nju bi najviše zaljubljen, da? Da. Nekako ovo što sam ja sam zakačio od na ide, mi se družimo od 2019. otprilike. Ja nisam zakačio Mariju, znaš, recimo Marija mi je užasno simpatična, ja nju ne znam, recimo, a to mi je baš cool, ali nije patio za devojkama, mislim, sad kad se setim, ta njegova patnja je verovatno ono na levelu kao, brate, kao, naš, i onda, ajmo kao na ručak, kao, on je više kao, kako bi to sad okarakterisao, kao, zbog nekih kao stvari koje možda nisu trebale se desiti. Kao šta se mi sad tu svađamo, nismo treba sad sedimo bre, da se volimo bre, da idemo, razumeš, zajedno na ručak. I onda, znaš, boli me briga, ajmo na ručak, razumeš. I to je njegova, ono, razumeš, nisam ga nikad vidio, ono, kao nešto sad onda sedi, kao, pa da kao... Da tuguje, pije i plače. Uz tužne pesme. Ne, nije taj lik prosto, ono što je specifično. Ja sam druga, mislim, nisam baš druga krajnost, ali ja imam te momente da se malo, ono, da hoću budem sam, da, znaš, ono, pusti me i tako to, a on nema to, on ti upozorno, ajmo žurka i čao, da. Kao da se ništa nije desilo. S kim ti je bilo najteže da sarađuješ? Vidiš nek ja slažem. Meni je ovo najzanimljiviji deo, stvari, znaš, da slažem. Ne znam, recim, znam s kim je bilo najlakše. Sa kim? A obično bi trebalo bi, ona je sad ozbiljna zvezda, meni je sa Teom Tahirović bila najlakša saradnja. Sad ne mogu setim najteže, ali Teja Tahirović je, to je ono, u fazonu, brate, ova žena me zajebava, znači sve može, sve je okej, sve ide, sve glatko, i ako nešto nije okej, ima užasno kulturan, normalan pristup, sve, ona je profi. I to ti pričam, mislim, mi smo sarađivali još dok ona, uslovno rečeno, nije bila zvezda na ovom levelu gde je sad, bila je tad ona, naravno, poznata publici, ali ne na ovom levelu. A obično su nekako ljudi... Imaju predrasude o tim... Obično su ljudi dok ne postanu zvezde, nekako to sam primetio kod ljudi, ne uvek, ali vrlo često, nekako budu istripovani kad su tek on, kad nešto kreće malo da se dešava, tu su najgori. Da. To kad malo osete kao, tad kreće ludo. A nekako kad postaneš zvezda, nekako, ja mislim da se još više, ono, nego što si generalno bio prirodno istripovan. A jesi išao kod te na koncert? I zašto ne? Nisam bio tu. A nisi bio tu, te zvala? Ne. Joj, valjda, ne znam. Možda i, ne znam. Dobro. Ali nisam bio tu, možda me zvala, sad govorim ne. MC Sajsi ili Teja Tahirović? Teja Tahirović. Sad smo odgovorili. A čekaj, kako je MC Sajsi?
Kakva ti je bila saradnja? Su sam si krenuo, je li tako? Bila je okej saradnja, ne mogu da kažem, i onda to posle sve palo u vodu. Zbog? Pa ovako nekako bez veze odigrala to na kraju, baš je bilo bez veze, ukratko rečeno krenula je da objavljuje neke pesme koje sam ja radio, nije me potpisivala, nije me zvala da ih pita. Ne, to nije bio finansijski problem. Konkretno tu je bio samo problem nekomunikacije, razumeš, a ja nisam znao zbog čega nije funkcionisala ta komunikacija, smo mi bili dobri. Izbrisala me tad je bio Facebook aktuelan, izbrisala me sa svih mreža. Čekaj, sa njim sad nisi u dobrim odnosima? Pa ne. Mislim, ne čujemo se. Ja nikoga ne, stvarno, bi se da zvuči katastrofa, stvarno nikoga ne mrzim, niti imam neke osobe koje ne volim. Imam sam osobe s kojima se možda ne čujem, znaš, i to mogu da ti nabrojim na manje od jedne ruke, razumeš. Nabroj mi to. Ali kako si dobra, baš si dobra, znači nisam, baš ideš u skandal, brate, dajte platu duplo, znači ova žena, brate, znači da, kida. Ne mogu sada se setim, ali recimo, eto, nabrojao sam ti, kažem ti... Samo jednu. Ne, evo ti, znači, svi ti ljudi, ja sam stvarno, ne mislim ništa loše o njima. Znaš, stvarno, ja nikad nisam nešto kao sad tu pljuvao, a da nema neke veze, razumiješ? Ja, ako možete da se kaže da je pljuvan, ja sam rekao, brate, Sojsi mi se ne dopada što je to uradila, izbrisala me svuda, radili smo zajedno, ne znam zbog čega, i onda je krenula da objavljuje te pesme koje smo radili zajedno bez mene, da me bar pozvala, pokaže, vidi, ja sam izbrisala zato što me nerviraš, okej, to isto legit, ali ja hoću da objavim pesme što treba, ja rekao, molim te, potpiši me, ili nemoj da objavljuješ, i tako dalje. I onda je to radila totalno bez moje dozvole, a ja sam autor pesama. I evo poslednja vest, da ne bude da nismo najbolje obavešteni u regionu. Naime, ceo tim Lepe Brene joj je večeras dao otkaz. Od back vokala, muzičara, menadžera i svih ostalih članova ekipe joj se zahvalio na 16-godišnjoj saradnji. Tako da je to još jedan od dokaza da ovo sve što sam pričao, da sam u pravu i da je istina. Ko ne veruje, vidjet će sutra. Ćao. Znači, videla si ponovno snimke kod Gasusa u telefonu sa Anom Radulović i Milicom. Da, sa Milicu sam videla oralni seks. Znači, bukvalno je snimao... A sa Anom? Od pozadi oralni seks. Baš se vidi. I Ana, i bila je pijana, i... Misliš da one ne znaju da imaju snimak? Ja, sa neke moje strane, kako sam videla to, nema šanse su znali. I onda sam ja gledala po... Otko znam mene snimao, čoveče Boži. I čeprkala i ne svoje nisam našla. Ali sad postoji onaj deo gde da ti treba Face ID. Aha, da se otvori. Ko zna šta to ima? Ko zna šta to krije, kuku, majkom, jel? A kako znaš da je on? Iskreno ti kažem, ja bih voljela da se njemu oduzme telefon. Ne da mu se oduzme, nego prosto da mu se... Na istraživanje? Ba, bukvalno. Jer to... To je sve bilo za vreme dok ste vi bili zajedno? Da. S kim sam još čuo i dopisivao sa nekom... Ja sam gledala datume, znači ja sam poklopila zajedno bili, da. Da, a s kim sam još dopisivao od ljudi koji su na Pinku i na projektu Realitija? Ja se budim od kiretaže. Toliko je me bolelo, deki. I mene sestra vodi do kreveta, trebaš da odmoriš jedno sat i po posle toga, sve zavisi. I Marija moja mi daje telefon i prvo što dobijam je kako se njih dvoje ljube i to. Mislim, baš odvratno, baš gadno, baš odvratan osjećaj. Kunem ti se baš nikom kogod je
nikom ne bi to poželila nikada na ovom svetu. Jesi dalje teško zbog toga? Jeste. Jeste, zato što trebalo mi je mnogo vremena da se oporavim fizički od toga. Kao žena, svi znamo kako se uspostavlja menstrualni ciklus i to sve. To se meni, moje zdravlje generalno se porušilo nakon toga i kako mi neće biti bolno. Bolno mi je bilo. Istina je da još ranije dosta, kada smo mi sedeli pre njegovog Tajlanda, kada smo sedeli, on je meni tada rekao da radi na detetu i da želi to. Tako da mi se tadašnja njegova priča poklapa sa svime što se desilo, jel te, na kraju, nažalost. I onda ja sam znao to negde onako. Sad, znao sam da je i on otišao na Tajland iz neke njegove priče, jer on je mene par puta zvao sa Tajlanda, pričali smo i znao sam da je bila tamo, da je mu je bila podrška u svemu, pa čak i kada je upao u probleme, jel te, kad je otišao u zatvor, ona je bila tu za njega 24 sata. Bivši reality igrač, a trenutno popularni pevač Nenad Marinković, poznatiji kao Gastos, nedavno je gostovao na Hype televiziji. Gastos dugo nije bio prisutan u medijima, te smo iskoristili priliku da popričamo sa njim na razne teme. Kako smo Nenada poslednji put sreli na spektakularnom koncertu Erosa Ramazzottija u Beogradskoj areni, zanimalo nas je gde je nestao od tada. Ma, čuti. Ma posle koncerta, brate, Eros kaže, gde si Gale, ti si, kaže, Gastos, kaže, ja sam. Kaže, brate, izvini, znači ja i moja familija gledamo te već 20 godina, kaže, svaka ti čast, kaže, ako možeš s nama malo u Italiju. I evo sad sam došao pre 15 minuta, jer Srbija me dovezla. Ma, brate, pasta šuta, pasta i ostale karbonare. Gastos je dao i svoje iskreno mišljenje o ukidanju realitija. Kako zicer pitanje. Pa ja bi to sve spalio, iskreno ti kažem. Ne bi spalio, ne bi volio da niko bude unutra živ, nego bi spalio ceo taj koncept, cele te priče reality programa. Ali kad ja to kažem, to nema tu težinu, razumeš, jer sam bio deo toga. A kad sam bio deo toga, nisam znao čega sam još deo. If you understand what I mean. Otkrio nam je kako je uspeo da se izve od ostalih reality učesnika i napravi uspešnu muzičku karijeru. Pa zato što nikad nisam ni bio deo tih ljudi. Iako sam bio, brate, unutra, više sam to gledao nekako kao sprdnju, jer kad ti kažeš danas reality kao ja uđem tamo, ja bih sve ubio, kad bih sve znaš, to su, brate, priče za malo decu. A Gastos je obelodanio i svoj razlog učešća u reality programima. Prvo je bila sprdnja, pa je postalo poštovanje, pa je na kraju postalo egzistencija. Jer nisam ja ulazio tamo jer nemam šta radim, nego uzmem, brate, toliko love, potrošim za tolicko i tolicko vremena i onda kao, ajmo kao opet, kao, znaš, kao sigurno na kuću, znaš, boli ti zub, dođe dentist, imaš prolaz, dođe dentist, šalim se i onda tako te gluposti, meni bilo tamo, ne mogu da kažem top, ali nisam bre problem imao, nisam znao šta je infostanu, razumeš, nisi imao struju, vodu. I onda kad shvatiš, brate, da si ti tamo 24 sata dnevno provodio ne znam ni koliko dana, znači kad sam izračunao nešto kao tipa, to je bilo kao 2 godine u celini, da sam od te 2 godine sebe fokusirao bar 3 meseca od te 2 godine, samo sebe da se posvetim. Pa vidi, druže, ja bih sad pričao na engleskom u nekom tamo Majamiju. Zanimalo nas je da li je Nenad u kontaktu sa Teodorom Radojčić ili nekom drugom svojom bivšom devojkom. Pa sve dolaze na slavu osim nje. Šalim se, pa gde sam u kontaktu, da su žive i zdrave, brate. Hvala im na vremenu i na prostoru i na ljubavi i na poljubcima, zagrljajima, tugama, srećama. Nek su živi i zdravi, nek rokaju dalje ako mogu bez mene, ako ne mogu, opet sam tu, brate, da ih zagrljim, poljubim i ispričam se s njima. Gastos je progovorio o sposobnostima koje posjeduje, a ne otkriva drugima. Ja mogu sve i mnogo više nego drugi, ali problem je što sam lenj i sve znam i neću. Nego hoću da... Ja sam ti kao neki čamac
koji nema nikakvo ni veslo, ni sidro, ali, brate, lagano, dune neki vetar, bacimo na neko ostrvo, kakav, dobro, ribicu, ok, ajde, ej, bravi, pa ono, drugi vetar i... Ja mogu uvek da dam savjet, ali ne mogu ja da ga iznesem. To je problem. Za kraj nas je zanimalo kako će mladi pevač provesti ovo leto. Pa projeću leto na Kopaoniku, verovatno, skijećemo ja i ortacija, ono... Pa dobro, mislim, skijemo 24/7, tako da... Bitno je da voliš zimu. Šalice, ma de, pa rekao sam, brate, ako mi Bridge zakaže neki nastup, možda ću i da vidim more po 6. puta ove godine, ja sam malo bananu s tim. Ja uvek kažem samo da preživim još ovo leto. Izdvojila sam, nisi ti gledala live, izdvojila sam otprilike 10 top pitanja koja su mi se najviše puta ponavljala. Aha, okej, dobro, a to su? Hoćeš ponoviti, nećeš? Ne, zato što ne mogu, pričala sam 100 sati, nebitno. Ali sam ostavila jedno pitanje koje mi se dosta puta pominjalo, a ja sam znala da ćemo snimati kad završim i to, pa sam to jedno pitanje ostavila za tebe i mene, da zajedno pričamo na tu temu. Može. Pitanje je kako je Terzin, i mene boli kad izgovorim Terzla, nema je zajde, kako je Terzin brat isto NN otac? U smislu da objasnim to ljudima da ovo, da ono, Neca je rekao i to. Ja sam to onako inkulirala kao postojanje i ostalo. Tako da čekala sam da snimam sa tobom da pričamo malo o tome. Aha. Pa dobro, evo ja ću Evo ja ću. Pa ne, brate, ja ne znam, ja sam to milion puta rekao, milion puta mi se to desilo nevezano za zadrugu, da uvek neke te informacije stignu do mene, zbog čega, zašto, ja ne znam, i u tom nekom momentu kada treba da stignu, sećaš se da sam ja tebi jednom rekao, provukao to da sam čuo. Dobro, ja nisam rekla ljudima da mi to znamo maltene od kad sam ja još i bila trudna možda, ali da... Pa dobro, ali nismo, znali, čulo ja... Mi ne govorimo info za koje nismo sigurni, eto. Pa to, nismo izneli ni ti ni ja. Da bi u jednom momentu ja radio, kako se zove, neki lokal u jednom naselju pored, blizu Kaluđerice, i da bi to jedan dečko s kojim ja sarađujem, radim nešto, neću da pričam šta, možda će neko da poveže i to, pa da ne bude da se sazna ko mi je rekao. I da bi dečko, nešto smo krenuli da pričamo, i on kreće, kao, brate, Terza, duguje lovu, ne znam, tuko ga ono, još kad su bili klinci, uzimo pare za gudru, bla, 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 i sad meni tu lik priča svašta o njemu, katastrofa. Da, pa možda su te kao ti ljudi izvali, kao, znaš, i da bi kao lik rekao, kao, aj manje više on, nego kao njegov burazer, kao, brate, znaš, ja sad kao onu priču, pošto znamo, ja sad pitam lika, koja priča, kao, brate, znaš ti da je kao lik napravio, sad neću ja kažem, mislim, to je jednoj devojci, on je meni objasnio ko šta kako, kao, brate, napravio kao dete. Kažem, kako je bre napravio dete? Kaže, da, kažem, čekaj bre, rekao, on ima 3 dece. Kaže, brate, ne, kaže, devojčica ima bre 10 godina. Ja razmišljam, čekaj bre, znam da ova njegova ćerka valjda ima 12. Ja kažem, aha, ja, rekao, pa on je varao svoju ženu, rekao, s tom ribom. Ja pitam njega, a ta devojka znala da on ima ženu? Kaže, znala. Znači, okej, znači, svesno je devojka ušla u tu celu priču sa njim. Ona je znala da on ima ženu, da ima dete i oni su se viđali šta, sad su se pegali, šta su rali, da bi u jednom momentu ta devojka zatrudnela i zvala njega, pozdrav Spale, zvala njega i rekla kao, brate, ja sam trudna, i da je on samo uzio i rekao na to kao, ko zna čije je to dete. I riba se uvredila jer je ispalo kao... Verujem u to zato što to dete mi je jako specifično, tako da ima on to. Tako je, znaš, nije bilo ono,
čekaj, stani, kako, šta, da vidimo, ajde, da sačekamo, jesi stvarno, znaš kako ide ta priča, čekaj da vidimo, jesi trudna, jesi radila testa, ne, nego je odmah, brat, bio u fazonu, ti si kurvetina, ko zna, brate, s kim si, kako se zove, se ti još jebavala, pa si zatrudnela. I od tad se on nije javljao njoj, niti ona njega zvala, koliko mi je taj dečko objasnio, i dečko mi kaže, rekao mi da se ta njegova ćerka zove Elena, Elena ili Lena? Lena, mislim. Elena, da. Ili Elena, ne znam, tako nešto. I pokazao mi dečko slike, ušao na Instagram kod te devojke, i pokazao mi slike te devojke, pokazao mi tu devojčicu, sve, ja kao, brate, rekao, nemoj da me ložiš, ja kao, brate, kaže, čak mi je rekla jedna drugarica da je ona pisala na YouTube-u, kad je bila ta neka tema nešto, da je pisala na YouTube-u u nekim komentarima da to što sam ja sad uzeo i rekao, međutim niko to nije ni pročito, niti je registrovao. Da bi ja kad sam izneo to, ušao na taj link gde sam ja to u emisiji rekao i da je, brate, neka riba napisala ili ne znam, kao napokon je neko javno uzeo i rekao to i da je neko napisao kao, pa ja sam već pisala na ljudi, Anđela Đuričić novo je lice Hype televizije, a njena emisija Tračarenje sa Anđelom gledaoci će moći uskoro da prate na malim ekranima i YouTube-u. A do tada lepa Crnogorka je rešila da se odmori od svega što je se u poslednje vreme dešavalo, a sa njom je popričao Memo Haljevac, kome je otkrila kako se osjeća povodom toga, što je konstantno glavna tema bivšim ukućanima, iako se nije oglašavala za druge medije niti ikoga komentarisala. Pritom ne komentarišem, uopšte se ne angažujem što se tiče toga, ne ugledam da izbjegnem, ali eto, čudano da ne mogu bez mene. Jako mi smeta zato što neke lažne stvari se tiče. Evo, aj reci mi, šta te najviše povrijedi? To mi je onako baš bez veze, juče sam objavila fotografiju prvog ljetovanja i napisala sam opis nikad ljeto može da počne, mislim napisali da sam ja pozdravila neku porodicu. A to nije isto? To apsolutno nije, na mom profilu nikada tako objavila. I dalje cijeniš sve što iza tebe okrenula list. Tako je, ništa ružno nisam rekla, oni su to prenijeli u emisiji da sam ja nešto ružno, i voditelji ali znaš kako, sve bi to bilo super da ja nisam diskvalifikovani učesnik. Znaš, trebalo bi o diskvalifikovanima da se ne priča kao što se o drugima ne priča. Ja sam završila svoje učešće i treba da tu stavi se tačka, kao što sam ja stavila sa njima. Oni na mene nikako da stave tačku, ne znam da li je to problem što sam prešla možda na drugu televiziju ili što sam krenula dalje sa svojim životom. Znaš da ja nemam problem da se obratim bilo kome, da bilo šta kažem, ali znaš kad sam završila sa tim ljudima i ne smatram da treba da se vraćam unazad, već da idem unaprijed, vjerovatno je to što im svima smeta, pa sad naš nije više bitno da li je negativan kontekst, da li je laž, da li je pozitivan, bitno je da se ja pomenem da bi se pričalo o nečemu. Da bi možda sebe izdigli na račun tebe. Koliko god se trudio Hype da ti da taj neki vjetar u leđa, on tebe vraća u nešto što ti ne želiš da budeš. Da sam željela, ostala bi prema tome sve, apsolutno, od učešća do svega ostalog, tako da mislim da taj medijski prostor mi apsolutno više ne treba. Imaš li poruku za ove, ako te dalje budu spominjali? Pa, okej, nemam problem sa tim, ali ako budu nastavili sa lažima, onda ću... vidi, znaš šta je najbolje, da izomneš u emisiju. I oči u oči, face to face. A neće uopšte da se bavim. Evo, vjeruješ mi da ja ne želim da se bavim. A mi smo našu Anđelu ostavili da uživa u moru još malo dok ne krenu snimanja njene prve emisije, koje će se emitovati na Hype televiziji.